I onaj osjećaj kad ti baba pošalje kifla. Znači, ljudi, ja mislim da je to nešto neprevaziđeno. Sad ćemo da probamo ovako. Ja, nije čvor kao što sam mislila. Wow. Gledajte vi samo kakve su ludila. Dobro. Sad ćemo testiramo. Jer su ovo slatke. Da. Ljudi, preukusno. Znači, ničije kao babina kifla, savršeno. Kažu da veće zaloge pravimo samo kada je nešto baš onako ukusno. Da li može i vaše babe prave ovakve kifle? Znači, savršeno. Inače, šta ima novo kod vas? Kako ste? Savršeno. Pišite mi ako imate neke ideje za video. Današnji plan nastavljen je raspremanja sobe. Možda da vam snimim 4 novih pantalona koje sam kupila. Ja, trebala sam danas da zakažem nokte. Ja sam totalno ljudi zaboravila. Luda glava. Moja Sara. Znači, nokte me bukvalno navečerne, na šta? Sam opet zaboravila. Zapravo, stvarno. Ocena čista 10 kad se bavi ne kifle. Znači, ljudi, savršeno. Razmišljam da li danas ima nešto zanimljivo od utakmica da gledam. Mnogo lepe pantalone ima da vam snimim. Jedne su bele, druge su skroz crne, onako cele sa šljohicama, imaju jedne i crvene. Isto su mnogo lepe, onako svečanije. Ne znam, ja sam tip, volim onako da vidim kad je neko baš ono sređen. Lupam primjer, ne znam, svetski modeli poznate ličnosti, Kylie, Kim, Kendall i tako to sve što nas vezuje za to. I stvarno kad vidim ono na ulici devojku da je sređena, uvijek ću ja kažem da razumete ono top ribaru i to sve. Nešto sam ljudi morala završim pa sam prekinula video. Uglavnom, eto, znači ono uvijek kada vidim na ulici devojku da je fazon ono, razumete, full obučena, razumeš, sređena, trenirala, znaš, ja ću uvijek reći, razumeš, ono, top, bravo, ali prosto ja nisam takav tip. Dođe mi ono nekada se sredim. Zadnje vreme sam ono kao spontala, ako me mrzi ono kao cijelo šminkanje, razumete šta već, kadmen, znači koliko kadmen da na značaju. Tipa pink, crveni, bilo koji volite, znači samo kadmen, malo maskare i to je to. Ali stvarno svaka čast ko se svaki dan šminka u fullu. Jer oduzima i vrijeme i prosto eto, ali stvarno respekt za devojka koje se peglaju i peniraju svaki dan šminkaju. Ja nisam taj tip. Jedino ono kao može da imam kao previše para, pa bih išla ono češće, ja kažeš, na profesionalno šminkanje, ono, vamo tamo. Tako da,
Mada verujem da i ove poznate zvezde da se njima nekad smuče. Znači, koliko sam samo intervjua gledala, ono, za pevačice i to da, ono, kažu, muka mi je više spotova, snimanje, šminkanje, nije mi teško da izađem pred publiku, a pevam, ali, brate, to... A opet je lepo gledati, ono, kako neko uživa ili tako nešto tamo. Ja, ali Stefan Subotić koje pravi transformacije, ljudi, ono nije realno. Znači, dečko kida. Imalo je onih nekih kao, da kažem, hejt komentara i tako to. Da li je došlo do nesporazuma jednoj devojci za venčanje, ili tako nešto je bilo, ne mogu se sjetiti. Ali sve u svemu nije njemu to uspjela narušiti integritet, jer ti kad već jednom imaš integritet, ne može realno niko ništa ti ga naruši. Poslije sve ono nekako ostalo zavisi od tebe, tako da. Ali kakve su, znači ljudi, to je transformacija. Bukvalno osoba, ja sam sad ono kao ustala, bledo, ono, razumeš, opušeno čili, jedem, i odem pa ono kod Stefana, kažem, razumeš, hoću kurijam, hoću na sve ovo, šta ja bih uživala kao slika. Dakle, eto, dve mi je sasvim dovoljno, ne pretjeram, a valjalo bi nešto drugo da se jede. Da nisu samo kifle. Nadam se vam mogu vade ovako ove chill spontane teme. Shvatila sam dosta, kada sam gledala neke kanale poput Kelly, Eme i tako to, da sam ja taj tip za spontanu priču i to. I da je meni odgovaralo gledam, a da i ja imam tako nešto opušteno u sebi da mogu pričam pred kamerom i onda sam shvatila je to veći dio mene videa pod putovanje i svega ostalog što imam da vam ispričam. Tako da, eto, da vidim nešto sam u zadnje vrijeme, mislim je bila već 29. godina. Počela sam tako negdje oko, možda 26. 27. ponekad slijeda. Kao i svi imala sam tada, da kažem, nekog, ne baš stresa, ali to je ono neki prelazni period do 30-ih i onda se tako nerviraš i oko posla i oko simpatije i društva i neke tako razne promjene u životu. Nekad organizam prihvati lakše, nekad prihvati teže, kako kad. I onda prosto, prosto je to tako, mada mislim i da bih svakako, svi smo imali taj neki, da kažem, smorni period neke adaptacije. I onda ja tada uporno pričam da će se ofarbam. Inače nikako. Ajde, sljedeće plate, ma kad se vraćam s putovanja, ma transformacija za neko putovanja, ma neću nikoga ni pitati u koju boju ili to idem ja samo to da završim i neće niko ne znati. I to je tako, ljudi, evo, otprilike 2022. Znači, 3., 4., 5. i 6. I ja i dalje nisam odlučila niti u koju boju niti, ali vidite, nije strašno. Mislim, ja sam ovako totalno chill, zadovoljna sam sa sobom, to mi je dobro što sam do 30. baš prihvatila sebe. Dakle, topira. Eto, ukoliko ste ostali sa mnom do kraja ili ako niste, ako ste premotavali, ali ako sam vam rekla nešto pozitivno, makar malo dala neke volje, snage, ako vam se svideo video, ako ste osjetili moju pozitivnu energiju, ako i vi ovako izgledate kada ustanete ili volite babine kifle, zapratite i eto, hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!